Да напритате еден чај себе, а? Ја и љубави. Каде ти ово чироки? Добар дан, добри људи, де сте, како сте? Ово су сада наша јутра, врате, тата и ћера. Мама се наспава, а ми лагано уживамо што живемо на Кеју. Jer je na nekim još lepšim mestima. Danas je jedan od ona dva dana kad je 25 stepeni. Dunav plav kao more, brate. Nikad gotivnije. Sad napredno živeti ovdje, kad si već u gradu. Poslednjih meseci od kad mi je Bibi tu, baš nemam budilnik, ona me budi. Nekad je to u 6, nekad je to u 7:30 i neki prećutni dogovor između mene i žene da ja izvedem Bibi napolje, da uživamo, da ona malo odspava. To je negde nadoknada njoj, zato što ustaje noć, ali tako, Bibi još uvek sisa. Baš se trudim da odmah izađem sa njom napolje, zato što mislim da je to ono, prava stvar. Dete ima neki poremećaj pažnje kod kuće, ono, hoće da napadne sve materijalne stvari, stalno se vrti u krug, onda kad izađe napolje, toliko se smiri, zato što je priroda u pitanju. Jasno je da deca treba da odrastaju u prirodi i da im je to pravo okruženje, a ne ono gajbi, 100 scenarije, 1000 igračaka. To je baš neko moje zapažanje. A siguran sam da i za ljude isto tako. Ne telefon, ne gajba, ne shopping mall, nego baš priroda. Mislim da je mnogo bolje. Direktorka, kako je? Imaš li ti neki komentar da udariš na ovaj današnji dan, što je malo zaladilo i to, a? To je komentar. To je neka izjava. Đubre jedno. Sad najlepša priča. Priča nekim svojim jezikom, ne razumeš ništa, a sve nekako imaš što joj treba. Lepota jedna. Uskoro će da krenem da priča našim jezikom. Mi će da, daj mi ovo, daj mi ono. Tako, đubre. Idemo u sljedeću etapu ovog dana. Vidiš ovo, to ti je oblačenje moje letnja mlada preduzetnička elegancija. Dakle, to je najelegantnije što ću biti, to je kad imam sastanki. Idemo malo da obiđemo parohiju, a? Sastanci danas počinju sa direktorom. Ako ne znate, Aćim je generalni direktor prvog tima. Porastao kad sam direktor, a? Da. Ali da je dobar ugao za snimanje, šta? Moj bratić. I wish I was a little bit taller, I wish I was a baller. Bila je neka forica na tvoj račun, sećam se u nekom od prethodnih videa, onda sam sad osjetio potrebu da kažem ovaj ortak je najzaslužniji što sam ja maksimalno opušten. Sredina leta, ja uopšte nisam u fazonu, moramo ovo i ovo da popravimo, moramo da nadrkamo. Jer sam u fazonu, pusti se, ti ide bata na more sutra, a mi idemo lepo na doročkić. Hvala, brate moj. Ajo, tebra što je ovo dobro, hvala lepo, e. Ajo, 7 jaja, malo leba, glutena, šta ću, zelena salata, crvenkaste boje, tu i tamo još po nešto. Ovo mi je omiljeni doručak, svaki moj sastanak koji mogu da odredim gde će da se nađe, ovde će se nađe, sova jaja. E, na ovom mestu se događaju najvažniji sastanci, moj najvažniji sastanak u životu je svakodnevni sastanak sa mojim ćaletom. Imam tu prednost, tu privilegiju da se moj ćale pojavi svaki dan i da daje ozbiljnu podršku svemu što jesam i onome što ne treba da budem. Opala, okončao sam nabavku, mini nabavkicu, dakle, malo borovnica, malo lubenica, malo ovo, malo ono. Volim svoj grad kad je prazan, brate, zato svake godine, iako mogu da budem na strani dosta više, ono, celog leta, ja izaberem jul, avgust, jedno 15-20 dana da budem tu u mom gradu kad je dovoljno prazan. Valja nekada, kao kod majke, sarmice roknuti. Valja, valja. Nazad u moje vozilo. Inače, ponovio sam se s ovo vozilo Peugeot 207 srećom na samo jedan dan.
moj brat Boki mi je rešio ovaj auto, čisto da provolim dok mi se moj auto jeli sređuje. Brat Boki mi je rešio sve moje BMW automobile u svakom smislu i svakom trenutku na najbolji mogući način. Pa mi je rešio ovo, čisto da imam šta da vozim. Kaže da bi mogao da te pustim da prođeš sledećih 5000 km do kraja leta, mora da vidim auto. Tako da je to to. Dakle, spremaju se sledeća putovanja, bit će još jedno Lastovo, ko ne zna, 17.9. je još jedan kamp na Lastovu, dakle, za kraj leta još uvijek ima jedno 5-6 mesta na samom kampu, tako da možeš da se prijaviš. Piši mi na Instagramu ako te to zanima. Ići će se i Nadu Bojanu barem 3 nedelje. Bibi samo što nije prohodala i želim da te svoje prve korake pravi na Bojani. Imam za vas jednu mnogo gotivnu priču, sad ćemo da se vratimo u prvi tim. Plakao sam od smeha juče i sad ćemo uskoro da pričamo o tome. Idemo da vidimo šta se dešava u prvome timu, jeli? I kakav je Brko taj Noko, šta kažeš? E, brate, ovaj Sunny Soda spada u top 2 ukusa, iskreno. Koji je prvi drugi je, u top 2? Prvi je ovaj Juicy Melba, brate. Joyce. Mislim da i meni je u ovom trenutku, ali mislim da su isti. Ne, male su razlike, ali su isti. Ivi, sok, Ivi. Ja bih rekao bravo od Breska, ali u svakom slučaju to je to. O, evo su i moje devojke. Gde su moje devojke? Ovi nonići. Sto budni neki nonići ovde ili? Gde si, nonići moji mali? Koliko se dugo nismo videli. Vidi superhuman, čoveče. Mali viewman, super mini viewman. Evo, prodaje se magnezija, doktori od nas kupuju magneziju, znači da je Puri majka. Evo vidi, već je nema čoveč, to mi reci. Puri, brate, v1shop.rs, vidi te stvari koje su gotivne, vidi te stvari koje su pod preporukom, nisu džabe preporučene od strane mene. E, ljudi, sad pre nego što uđem u trening moram da vam ispričam. Ovo je najveće sranje koje se dogodilo ikada za 10 godina prvog tima. Ja prosto nisam mogao da verujem, brate. Dolazi nam klinac jedan, to je još open gym, nema ono nikog na terenu, ništa. Dolazi iz slačionice i ono smeška se, razumeš, neprijatno mu, ne zna kako da nam kaže, brate, šta se dogodilo. Uglavnom kreće on da priča. Neki car je ušao u frku sa velikom nuždom. Ovde, u slačionici, ovde, kod nas, braće, ušao u frku sa velikom nuždom, našao kesu, brate, ovde, jeli, odradio veliku nuždu u kesu, brate. Sad, zamisli ti ovde, vršiš veliku nuždu, brate, treba neko da dođe, razumeš, ono da te vidi, kao fazonu šta radiš, ortak, da li je realno. On je izvršio veliku nuždu u kesu i zavuku to ispod ove kutije, gde se inače nalazi mešač za vodu. Tu odrediš ono koliko će voda da bude topla, hladna. I ovaj klinac ono izvalio da nešto smrdi, neviđeno. Podigu ima šta i da vidi, brate, kesa puna sranja. Pa to je strašno. I ništa, onda mi kad smo videli to, kad smo dekontaminirali, seli i reke, brate, sreću, mi imamo tako dobre ljude ovde, ali eto, desilo se i to. A pazi ko je gledao ove moje crnkinje, ova debela u sredini, gledala, brate, ništa nije rekla. Slušajte ovo, ljudi, pošto odavno nismo snimali vlog, brate, pravimo giveaway. Dakle, delimo dve ovakve majice, random osobama iz komentara. Okreni se da vide spolje sa leđa strane. Dakle, nećete biti ovoliko nagruvani, ali možda budete ovako brkati. Pogotovo ako imate takvu genetiku. Dakle, delimo dve ovakve majice, random komentarima koji su gotivni, ne neke gluposti i ne neki generični komentari. Znači, samo iskomentarišiš nešto dole i ja te slučajno izvučem, ako si moj brat iz strica, pošaljem ti ovu majicu. Šta te briga? Ej, devojke, gde ste? Kako vama ide taj trening? I šta je vama trening u životu? Jeli, bubo jedna mala, šta je trening za tebe? Šta je trening za ovaj nonić, jeli? A evo je majka naša, novi čovjek, vidi. Inače, majka, to je Aćimova majka, da se znade. Upoznali ste Aćima danas u videu, znamo ko je Aćimova majka. Izvini, dečko, jesi se ti žalio, šta je problem? Tražio si menadžera. Ko je menadžer ovde, Luka Đurović, ovdje? Ajde, na karike. Šta ti treba? Na karike. Treba mi 10 upola s karikama. Jesi ti platio onu običnu ili premium članarinu? Ja uvek kad upalim kameru, on pokaže šta zna, brate. Klasičan, on je ciga sa semafora. Nije ustao! Još je hteo masla. Ko ne ciga sa semafora, znaš, kada ga snimaš, on sve, ono, vrti se na glavi. Pere prozor, brate, ovako, kroz noge, razumeš, ono. Evo sad uredim dva, ne znam. Jeba, dečko, deda mi spava tamo iza, ne znam, jebaj se. Ajde, ženo, da vidimo šta znaš. O, brate.
nije što je moja žena, nije što se skoro porodila, a vidi, brate, što je jak. Stvarno, dobar primjer. Dobar primjer mladim mamama, zar ne? Vreme je da ja treniram. To je sljedeći kadar. Je na meniju rest day. Trebalo bi da odmorim, ali obzirom da nisam u tom fazonu, danas ću malo da zbuđim ruke. Toga mi uvek fali, može da se zbuđi malo. Dok ljudi ostali treniraju, našto će će. Urbani pojas, onaj da ti stisne ovde. Samo neki kajš kao za tu narandžast. Lepo, lepo, nije loše. Može. Baš i oversize. Inače, ako želiš da nabaviš sebi ovu majicu, lepo si odeš na v1shop.rs i kako sam rekao, svašta tu gotivno možda naći. V1shop.rs, brzo tamo. E pa, drugari, stigli smo do kraja još jednog vloga. Šta je fora? Završavamo ga onako kako smo i počeli. Nas dvoje idemo na hej, zato što smo tako u mogućnosti, zato što je danas lep dan. A ima još jedna fora koja ide nama u korist. Nama je svaki dan lep. Pada kiša, mi opet isto. Sreća, radost, ko da je sunčano svim ostalim. Nama je uvijek sunčano. To ti je to. Malo smo vas proveli preko Dorćola, malo smo obišli parohiju. Imate ovaj giveaway za retro crossfit, prvi tim majice. To nije loše, svakome će koristiti jedna takva. A i dobar je legacy, što se tih majica tiče, nema toga mnogo, a dosta su tražene. Vidjeli ste i ostale stvari kako idu. Imate još malo vremena da se prijavite za Lastovo. Neko od vas će možda ići ove godine u septembru, to ne bi bilo loše. A ja vas pozdravljam, binžujte malo po kanalu, verujem da će od sada sadržaj biti redan. Ajde, ćao!